i posljednji odavljam trenević i... Tebeković. Reći opet, nisi se lepo čuo. Matebeković. I kao što vidite, u PUBG-u smo snimamo, trenutno snimamo treću epizodu, kao što vidite u naslovu klipa. Ne znam što smo sijao klinu. Da li će snimamo u Classic mode ili Arcade? Ajde, krećemo. Ajde, dobro, nisi ready. Jesam. Sad jesi, mrš. Ajde, išli. Inače, ljudi, mi smo malo pre snimali drugu epizodu. I sad odmah snimamo treću. Šta si mi okrenuo tvoj ekran? Gde si? Ovo što radi sklekove. Ej, Mateja. Pazi ovo, Mateja. Run. I čo? Da li stignemo u školu? Ja stignem da nam. Pa skači onda. Gde, u? Na farmu. Uuu, vidi avion, e. Ja nisam počeo. Gde, u? 26. Ajde, a? 46. Šta je već 46? Pa, ne. A, i to je zlatni elit. Idemo u Miltu, alo, u Miltu, nećemo u farmu. Ja idem na farmu, ti idem na farmu. Ajde, moj prvi game, kad sam igrao PUBG, je bio na farmu, brate, još uvijek sam chicken dinner, ladno. A to sam usvojio sa i onaj iPad, brate, stari telefon. A ja sam skučio. Ovdje je umjel. Da, da, uvijek idem u to kuću. Nećeš, a ti ne znaš kako izgleda to kuća. Ali ja sam kroz zidu ušao, ej. Evo Vesta, dvojka bandaža. I vidjet će sve u klipu, ali kroz zidove idem, ej. Života mi kroz zid sam ušao. Vidjet će sve u klipu, Mateja. Života mi ne čitam, znači ne mi su čitala grafike i ulazio sam kroz zidove. Ja sam našao Xbox. A, mrš, bre. E, ja sam našao Scar i holografik. Ja sam našao, bre. Scar i holografik. Ako nađeš Scar, daj mi ga. Odma. No, ako nađeš Scar, ja već pumper. A? Pumperka. E, a pa isto što ću uradim? Da vidim cijel grad. A ima, čekaj, stari, nema niko. Nema niko u grad, alo.
Цел град за нас. Буквално. Možda neko s farme dođe, ali ako ne vidim nikog. Da ne dođe ako stoji. Kako promaš. Ja skinuo sam health sam sebi. Evo je kola, kolica. Na levo, evo helmet. Kolcave su ovde. Dajte. Tiganje. Piće. Piće još. Da ga nisam uzao, jaj. Sam ga uzao? Ladno sam ga uzao, ja nisam ni primetio. Ja ba nisam vidio nikog. Paš da se ne ubije. Da te ne ubije njegov teammate. Tu je verovatno. Oooo, pa vidi ovo, SK12, S12K na stolu, jer rekao ovo je VM-ka na stolu. Ti treba meti za kalaš? Za kalaš? Ne. Treba ti, ili ne? Ne, imam za kalaš. Dobro, tako li znam da li imaš? Neka, Mateja, aj reci mi sam da nisi lutao ovu najveću kuću, to jest iza mene. Kao prodavnicu. Mateja. Reci. Si lutao onu kao prodavnicu neku? Reci. Jel ti treba vest dvojka? Vest dvojka? Vest dvojka, da. A? Da. Imaš u ovu kućicu pored bunkera kao. Ili klik, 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 klik. Mrtav, mrš. Pa vidi da sam ga ubio odmah da nije nokon. E, Mate, ovu kućicu, u tu kućicu imaš vest dvojku. Evo, zusi, okej. Ne, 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 ne. A? Liki ima skar. Znam, uzu sam u maci. Imam, pa imam ja skar. U krugu smo, to je okej. Opa, koja je ova puška? Kalaš. Kalaš i UMP na jedno mesto. Evo ti ovdje kalaš ako hoćeš. Ima meti. Ima meti za kalaš tu. Za kalaš ponesim. A ba kako ti ponesim? Stani, a imaš ti meti za UMP? Ako vidiš. A daj bri. Imaš? Čekaj ti ponosim 762. I, ali tamo gde ti sad ideš, tamo uvijek idemo, vrate. Evo jemka ovdje, vrate. Evo uzijem M-ku. Uzijem M4. Šesta su mislim skar. Evo, meci za UMP. Rana dvojka, to mi reci. Školiko dobra kuća, vrate, mnogo mi sviđa. Poneo sam ti meci za kalaš. S3K helmet. Majke ti de. Ne, baš mi de. Aha. Bezilec. Mrš. Ja ovdje sve lupam. Imam 7 energy drinka. Ti treba rana zvojka? Rana zvojka. Ne. Ne, ne mogu ti ponesem. Ne, neću. E, dva puta skup.
Čekaj, ja moram da se napijem. A? Treba helmet dvojka. Imam. Imam vesto i helmet dvojka. Rekao si imam helmet. Rekao sam imam. Brate, da, šta je sa mnom? Šta je sa mnom? Kako ovo igram PUBG? E! Učim se ko stepenice, brate. Ko puca to ti, ja? Pucaj, brate. Evo stižem. E, ko? Sad ću stigam, brzo. Idem dva puta skup, evo ti. Idem dva puta skup. Evo ti mi daješ mene. Stani, sad dolazim. Evo što ti je turbo. To sam ja skolo da ne brineš. To jest brini si, ja ću ja da te da se slupam. Ne brini. Lik iza mene negde. Ti mi pazi lice, vidim ga. Ali ne mogu gledati u kuće. E, meti zovem. Evo ti meti za kalaš ovde. Još neko puca. Mate, dođi ovde. Dođi kod ovog lika ovde. Imaš meti za kalaš, imaš svašta. Ja sam bacio sve što mi ne treba i bacio sam ti meti za kalaš ovde kod ovog. A gdje onaj drugi? Gdje onaj drugi? Gdje onaj drugi, alo? Eto ga to, tek sam. I ja, skoro na ivicu kruga smo. Brate, koliko mi svoj bug uvijek učini, brate, kao da je to neki lik. Pogledi, brate, otvoreno. Uđi u tu kuću, ajde. Idi gore, idi gore, Matija, gore idi. Verujem da ćeš me ubiti. Matija? Što nisi uzu sve 762 da uglikovamo? Što nisi uzu sve 762 od uglikovamo? Nisi uzu sve. U tebe ne bih da si izme. Pazi, ispred imaš molotov. Ej, goriš, goriš, goriš. Begi vodu, begi vodu. Tako sam i Martina. A? Hoću mamu da se pali. Alo, ne, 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 ne. Čekaj da unesem kofu vode. Ču ti bacim bombu, Matija. A baci u bilo posle sam igre. Ne, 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 ne. Alo! Popine energetsko piće neko.
Ecco, bacio bomb. E oho, desno tebe, Mateja. Jo, sam ti jam skup. Ovamo sam ga bio video. A mene ne čekaš? I ako te, ako te nokuju, neću te dir. Ne možeš pustiti sam. Ču te dižem, ajde. A čekaj mene, alo. Ajde, uzimaj kola, idemo. Ajde, brate, ti ne znaš da putaš. Gde ga vidiš? Ja, eno ga. I koga je nokao? Profesionalni. Profesionalni igrač. I koga ubio? Profesionalni igrač. Eto, to mi je sve što mi treba. Uzmi energetsko piće od njega. Neko puci za nas, iza nas, iza nas, iza nas. Će nam ukradu kola. Evo, desno, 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 desno. Mrš. Mamicu ti tvoju. Čekaj, mora se healujem. Čekaj, mora da izginu. Dođi s kola po mene. Nemo molim te, alo, nemo molim te, ti mu ubiješ. Prvo će nalaz u rekord. Bolje voću. Alo! Vi koliko si mi skinuo, ovdje? Možete? Hajde voći. Profesionalci. Likovi desno, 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 desno! I desno, tam gdje smo bili. Sad tu levo. Gdje sam ga vidio? Ovdje je bio negdje. Idi gore, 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 gore. Tu gore, tu gore na to levo brdo. Levo, to ti desno, alo. Gdje me ide ja ozimo? Gdje ćeš tamo, tamo ti nije zona? E šunt. Da ću ti uzmiš, ja ću vozim ova kola. Ja s turbo vozim. Nemam gorivo!
Mate, nemam gorivo. Brate, će te ubiju. Poslije, ja ne mogu ti sigurno da te dižem. Ede, bilo ja. Ja sad, da Boga te ubili, brate. Kad neće slušaš. 500 metra se od mene, još si u kola. Evo. A? E tako ti treba. Si uzu drapu. Alo, ću ti provušim gumu. Ali provušaj te sad. Stani. Stani. Stani, ću ti provušim gumu, stvarno. Ajde, budu već. Aaaa! Matija! Tebe ide. Ajde, vodi. I na drop idem, ej. Ja sam bio večer. Šta si uzao? A? Šta si uzao? Rana na dvojku. Rana na dvojku? Aha, daj, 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 daj. A de... Bro. Niste gdje ništa. Nisam ni ja, ej. Ja ću stojim ovako se pripremiti da pucam. Likove levo sam vidio. Iz kola sam ih ubio, ej. Ja sam jednom uzeti. Ajde ti vadi kola odavde. Ja ću da vidim šta oni imali. Leđa, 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 leđa. Ajde da to ne vidiš. Bravo. Još neko se puca tu blizu, znam. Likovi pobegli s neka kola. Ovaj ima 5, 5, 6 i 9 mm, znači i sve sam uzao. Ovaj drugi šta ima? 4 puta skup, 4 puta skup. Stani, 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 nemam ništa ovo. Moram bacim ti van. Helmet trojka. Stani, ej, stani. Imaš ovdje meci za kalaš ako ti treba. To jest, nema. I ja, pogledaj koliko meci ova ima, ej. Puca me neko. Ako? Gde, ne vidim ga. Još jedan ti, malo. Alo, gdje si? Stani, ne, oduzem 4 puta skup. E, neću, ni oduzijem. Ču crpnem. E, vego ovdje, stani. Pogledaj, neće da ga uzme. Uf, sere. U igricu. Ja ću crknem. Pogledaj, gledaj, gledaj, gledaj. Neću. Pa što nisi čekao mene? Nego si otišao sam. Pa uđi u krug i čekaj me. Pa ne mogu da stignem, kako stignem za minut mi kreće krug. A ja 700 metara treba stignem i ja se healujem. Pa da što se healujem? Pa ne mogu da idem, brate, ovako. Pa
A pora što nisam uzeo 4 puta skup. Nemam mesto i nemam, brate. Alo, dolaziš ti? Ja, pa ti ne dolaziš. Ne, nisam došao. Pa, mene, brate, za 6 sekundi mi kreće krug, ja sam 500 metra od kruga. Dođi po mene, alo. Nemam čini, brate. Evo, mene krug hvata. Ja, ne možeš se pucaš nekim likovima i tebe još da nokljuš, mi to fali. Ne možeš se budu skupati, ja možeš. Ne možeš uvjetiti. Gotova runda. Mene uhvatio krug, to je nije još. Evo, uhvatio me krug. Tebe ubili. To je to. I ja možda stignem, možda, mada ne verim. Imam 5 kila. Imam 6. Još 7 ostali živi, je. Još 6, tj. Pa znam da će i klica, eto, staj. Alo, ladno stižem, ej. On će biti še zelaj za tim dvojicim. Sani, mora se healem. Ne smijem ja ni sa kim da se pucam sad. Jo, nega, travnjak. A tu ti kaži ima 8 puta, pazi. E, pa neću ga diram. Ti mu ubijem. Sad mi blizaš malo. Čak ja se healam, pogledaj koliko healta imam, brate. Mi se vam ne bio malo. Eno ga, viš ga na poljanu. Ne smijem ja se pucam s njim. Pa ako ti je bližiš, tako je bližiš. Pa nije, pogledaj da je. Ali ja mogu dođu to se. Viš. Gotov sam, evo. Bolje da legnem, stani. Si. I jo, krug. Ja crkavam, nema šta. Nije, evo stižem. Ču se krijem u neko žbunje, brate, ću čušim, ko Martin vam. Šta dvom, brate, kad sumiš to tako? Ček, uzim. Ovdje, brate. Gle. Sam ušao lepo, jesam. Ija, pa pogledaj, brate, krug sam od mene beži, ne bežim ja od njega. Još dvojica, je. Još dvojica ostali živi, možda povedimo.
I ja, izgleda su ta dvojica tim. Nisam, evo još dvojicu sada živi. 2 na 1 smo, brate. Evo, odmah čujem pucanje desno. Bolje da uđem u neku kuću i se uštekam. Lele, mate, na što su kutije? 1, 2, 3, 4, 5 kutije, vrate, ovdje. Oko mene. Možda tu ne bi moja. Nije. Ovdje u kuću. Ti gore, ja sam crkva u kuću. Pa ti si vred crkva vamo. Vidim lika. Neću da ga pucam, daleko mi je. Još nije mnogo daleko, ali opet rizično. Nisam kog dalje na kući. Pucimo neko. Ubili me. Pogledaj, brate, gdje su likovi, je. Jedan na krov kuće, a drugi kuća iza njega na prozora, ne vide se, brate. Treći smo, brate. Treći smo. Okej, ajde zašavaj tu. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ja znam da ste uživali. Ovo je bila treća epizoda PUBG klipa, klipova. Ako ste uživali, znači obavezno. Znači obavezno razvalite like, share i sub. I to je bilo to od ovog klipa. I ljudi, ćao!